ljudi su tražili da, da ljudi s pravom negoduju. Ima dosta toga tako što... Tako je, je vrlo teško. A i mi sami moramo da sredimo grobove. Raspored gde nema staza, jeste. Ide se preko grobova, sve to znamo. Neplanski urađeno. Tu i gde ima nekih malih staza, teško je zaraditi, dakle, nema mehanizacije, ne može ništa, to sve moramo ručno. Tako da nije, nije jednostavno. Mi smo probali onu levu stranu koja je uređenija, da, da i da. Tu smo pre 15 dobro, godina tu je bolje, da, ali radili ovo, one staze koje su staro. Već sada također propali, već su i one za neki rad. A ovde ponekad negdje stavimo neku rizlu, nešto, ali... Tu treba velike zahvate. Treba, ne kažem da ne, ali je malo, malo teži posao i gore smo planirali, valjda će naredne godine biti asfaltiranje te srednje staze da se barona malo osvije. To je otprilike to.